Ja moram da kažem da generalno ta reč balans mene previše vuče onako na neko savršenstvo, kome naravno svi težimo, ali sećam se još dok sam studirala ekonomiju, zavolala sam reč diversifikacija. I negdje ja moram da kažem da u ovom trenutku i u ovom, ajde da kažem, situaciju u životu sam sad možda više okružena upravo tom rečju, znači diversifikacijom, dok nadam se da ću uspeti baš kao u ovom koktelu da napravim tu neku diversifikaciju koja će težiti ka balansu i da to bude baš kao i ovde jedan savršen koktel. U tom smislu, ako pričamo o balansu u poslovnom okruženju, to je definitivno da pokušamo konstantno da napredujemo, da se edukujemo i ono što je još bitnije da pravimo pravi tim, da mi edukujemo nekoga, jer negde mislim da ukoliko gledamo samo to jednostrano kako ćemo samo da napredujemo, kako ćemo neke lične KPI-eve ili interese da unapređujemo, to nikako ne može biti dobro. Potrebno, evo ja konkretno radim s jedne strane kako u biznis okruženju, s druge strane gledam negde da se bavim i upravo i tom edukacijom i negde da dajem kroz e-commerce asocijaciju, da upravo negde i vraćam zajednici, jer mislim da je to upravo taj jedan još začin koji čini balans mnogo bolji. Ja ne mogu da kažem za sebe da sam totalno izbalansirana, a da li legnem srećna u najvećem broju dana? Da. Tako da svakako je balans nešto čemu treba da težimo. Za svakog od nas je to nešto potpuno drugačije. Ja imam prijateljice i poslovne saradnice koje mi kažu da imaju tikove od količine stvari koje ja radim u jednom danu, ali, na primjer, za mene je to balans. Znači, upravo da mogu da stignem i da se posvetim poslu, da mogu da učim, da napredujem, da se posvetim svojoj porodici, svojim psima, da obavezno se vidim sa svojim drugaricama i negde mene to konkretno čini srećnom, upravo ta količina različitih stvari, ali negde i to mi pravi neki balans. Normalno, čak i ako mi se desi da jedan segment nekako nije onako baš kako sam želela tog dana, upravo mi to pomaže, te različite stavke da napravim balans, ali ne mogu da kažem naravno daleko od toga da sam svaki dan super u balansu i da negde svaki dan uspevam da postižem to da budem neka savršeno izbalansirana žena, ali da li uspem i da budem srećna, najčešće da. Mišljenja sam da žene same sebi nameću taj tempo i da one misle da je neophodno da uvek budu jake, da budu savršene i šta više mislim da žene jedna drugu uvlače u taj neki sindrom. Uopšte ne mislim da je to nametnuto od strane muškaraca i da se u tom smislu treba da se takmičimo sa njima. Naprotiv, mislim da smo sami sebi to napravila i tako da kažem. Ja moram da kažem da sam ja jedna od onih žena koja previše radi svega i da mi je često teško i uopšte se ne libim da kažem da mi je teško i s druge strane sam neko ko gunđa, kao teško mi je, ali sve radim, trudim se da utrnem jer zapravo sve negdje što sam izabrala da radim i to količina različitih stvari koje me čine srećnom na kraju dana, to je nešto što sam sama želela i onda svaki put i kad se nađem u toj situaciji da mi je teško, kažem, jer mislim da je jako bitno da to istaknemo i da priznamo, kažem, ok, super, to si baš želela, tako da izvoli, budi ok s tim, ali apsolutna poruka svima, čak i ja imam dosta mladih koleginica u timu, pokušavam da im objasnim da je potpuno u redu da im bude teško i da negde, kao i kad vežbate u teretani, ukoliko negde ne osetite tu bol, ukoliko vam nije teško, nije ni moguće da dostignete pravi napredak, ali potpuno je u redu da vam bude teško i da kažete i da plačete i da ne možete nešto, ali ako imate dobar motiv i ako je to ono što želite, samo nastavite dalje.